naši radnici stalno kruže gradom i gde uoče da ima obično neke veće grupe pasa, oni reaguju i bolje rečeno pokušaju da uhvate te psa, jer ni to nije tako lako i jednostavno uraditi. Mi nemamo one puške sa strelicama za uspavljivanje. To smo nešto pokušali da radimo sa veterinarskom stanicom, pa je to do nekoj išlo, pa upalilo i nije upalilo, probali smo. Ali svakako da naši ljudi pokušavaju i normalno da određeni broj pasa i uhvate. Ja sam imao to tačni pregled, ne znam, ja mislim da u toku godine 200-300 pasa se uhvati na ulicama. A drugi deo priče je taj poziv građana ili neko mesne zajednice, predsednika mesne zajednice, nekog, dakle, neko nas obavesti da na nekoj teritoriji ima veći broj pasa. I otprilike je problem kada je veći broj, dakle, kada su ovako pojedinačno, ne postoji neki problem, veći problem kada je ta veća grupa. Pirot na sreću nije imao neke opasnije ujede, da tako kažem, ne do bog smrtne slučajeve. Ima ujeda, nije ih nešto mnogo za nivo Srbije, kada pogledamo šta se dešava u Srbiji. Ima u Srbiji i zloupotreba, da li ih ima ovdje ili ne, ne znam, mislim da ih ima. Ali imamo mnogo mirnije stanje i mnogo mirniju situaciju nego li što je u Srbiji, to sam želeo da vam kažem, i valjda će se to smanjivati i biti bolje.